Da li biste mogli da komentarišete rekonstrukciju javne rasvete, s obzirom da je bilo malo duže polemike oko toga, čisto da predstavimo građanima šta je tu planirano? Pa oko javne rasvete ćemo tek raspisati javni poziv za izbor privatnog partnera i imaće odbornici još jednu priliku da se o tome izjašnjavaju kada, nadam se, izaberemo nekog dobrog privatnog partnera na osnovu tog javnog konkursa i kada će odbornici ovlastiti gradonačelnika da potpiše ugovor sa privatnim partnerom. O čemu se zapravo radi? Pošto je javna rasveta u svim gradovima relativno neefikasna i ima dosta starih sijalica, kao što su živine sijalice koje se često kvare i zaista veliki deo energije troše na toplotu, ne na rasvetu, i daju malu svetlost, mi smo utvrdili da je za naš grad potrebno negde oko 600.000 eura investicije, to je preko 70 i kusur miliona dinara. Bilo bi najbolje kada bi to grad iz budžeta finansirao, ali uvek su neki prioriteti možda važniji oko sređivanja puteva, ulica ili izgradnje nekih drugih objekata. A ako već možete u toj oblasti da nađete privatnog partnera koji bi taj novac uložio, a uz to dobijete uštedu iz koje će se plaćati ta uložena sredstva, onda mislim da je to dobro posao. Dakle, to je ideja, da nađemo privatnog partnera koji će uložiti nekde između 500 i 600 hiljada eura, gde ćemo dobiti znatne uštede u računima za javnu rasvetu, koje ove godine će iznositi sigurno negde na nivou 30-35 miliona dinara. Ako uštedimo bar 15%, koliko se minimum najavljuje, to je negde oko 10 miliona, dakle imat ćemo dovoljno sredstava i za uštedu u javnoj rasveti i za povraćaj privatnom partneru. To je ideja, to se radi i u drugim gradovima, to se radi i u Evropi. Dobili smo sve saglasnosti od Komisije za javno-privatno partnerstvo koje radi u okviru Ministarstva za privredu i sprovodimo postupak dalje. Mislim da će to biti još jedan od pozitivnih primera kako mi ulažemo novac i iz drugih izvora u modernizaciju javne rasvete, a konačni rezultati jesu nova javna rasveta i manje novca iz budžeta za plaćanje struje.